Teodora, da li si unela dve majice tebe i Takija koju je Tamara TikTok pakovajući ti garderobe, ako sam ja dobro razumela? Da. Da. Da, jes. Da li si unela te majice? Unela sam te majice, Taki mi je to dao. Šta je na tim majicama? Možda nam doneseš da ovim crno-belo da vidim. Ja i Taki, slika ima na Instagramu, postoji sa zagrljani, stojimo i to je to drugarstvo. Pa strašno nešto. Nije ništa. Pa daj da vidimo ako nije strašno. Sada idem, ja. Ma, da donesim majicu. Da. Da, bebice, ajde pre nego što Teodora dođe sa majicama, jesi video? Ele, ljudi, jel mogu da prič? Molim. Okej, nema ovde pretnji, ljudi. Sedite, učestvujete u sastanku, pričamo o majicama. Bebice, da. Bebice, da li si... Slušaj mene, bebice, Nenade, izvini, ne mogu bebice, bebice. Da li si video te majice? Ne. Da li ćeš sada prvi put da ih vidiš? Da, da. Prvi put čuo sam za te majice pre neki dan, mislim da je to neka sprdnja, ali majice sila stvarno postoje. Evo sad čekam da vidim. Ja si tražio da ih vidiš? Da kažeš, donesi majice da vidim? Nisam. Bog mu mater. Ne, ne. Ne, ovo je, znaš, meni... Možem samo da završi s meni. Meni je neverovatno... Jer mogu da završi sa bebicom? Meni je neverovatno stvarno da, mislim, to uneseš... Alo, ljudi, bebica nije ni znao da surete majice. Polako da vidimo do... Ako je već znala... Sačekaj, Adame, ljudi, šta vam je? Ako je već znala za te majice, mogla je da uzme pa da ih baci, da niko ne vidi. Pa na kvarnjaka da izvineš. Na kvarnjaka, naravno, mogla je da ih baci, tako da... Ti si, pa kako, ne moš da baciš, oribam pod i... Naravno, bacilo, mislim, stvarno mi je ovo... I kontra je okrenem. Neverovatno... Da. Još, da. Pa... Tako da, ponekad pomislim da stvarno nije normalna. Da, da li ti ona rekla da... Sačekaj, Zola, ljudi, ja razumem sve i ja volim živu emisiju, ali ne možemo baš tri razgovora u isto vreme. Bebice, da li ti ona rekla da sada ona poseduje te majice? Ne, ja sam znao da majice postoje, ali nisam znao da su ovde. Nisi znao da su ovde? Ne. A kako znaš da postoje, pošto sam... Pa sad je čuo. Neko je pričao o tim majicama, ali nisam znao da su ovde uopšte. Nešto je... Šta? Da, nisam mislio to bukvalno. Je druga. Da gledamo majice i da vidimo da li je strašno ili nije. Wow! Jebemo se na majici! Pokaži bebici! Bebice, priđi bliže da vidim. Pogledaj ko... Ujebe! Porodična fotografija. Pa tu je Leo! Ja ne znam. Ljudi, najbitnije nam je šta će Nena da kaže, da vidimo... Dobro, ljudi, ajde, bitni ste svi od Nena, da čoveče Boži. Ništa namerno, ništa negativno, ne znam šta je problem. Alo, Terza, Munjo, šta vam? Ovo, kada je slika na bebica, nije bio nemak. Mićo, Mićo, okej. To je drugarska slika. Mene zanima Nena šta misli, ako on nema ništa protiv. Pa ja imam 1000 slika takvi sa drugim drugarima, nego zato što je taki. Ali imaš majicu sa drugarima? Imam. Majicu. Šta ima veze, on mi je napravio majicu, šta? Sa drugarima. On mi je napravio majicu. Majicu imaš sa drugarima. On mi je napravio majicu, ja ti kažem da ne. Mislim, ovo meni stvarno nije normalno. I opet kažem, ona kad je znala da ta majica postoji, mogla je da je baci da je niko ne vidi. I ne bi, nego sad ja, šta sad ja treba ovde? Pa ne znam šta je... Pa ili imaš nešto da je pitaš? A šta da je pitam posle ove majice? Šta da je pitam? Mislim, stvarno... Ja ne znam šta Nenad ovako reaguje kad nije ovako reagovao. Ne reaguje najnormalnije. Ja ne znam, ti sad igraš reality ili zbog... Ne igram ja reality, uopšte mene ljudi ne zanimaju. Pa ne znam što ovako reaguje, ali ovako re... Šta sam ti rekao, sinoć, za majicu kad si mi rekla da je stvarno majica tu? Pa nosite majicu tu! Mićo, jel mogu da ih čuješ?
Nosite majicu tu, pa ga znači gleda. Mico, ja ne mogu da čujem od tebe, Nenada, koji Teodoru stoje pored tebe. Reći ćeš komentar, najviše zanima gledalce. Ivana pita, je li znao Nenad? Reci da pokaže majicu. I svi zaslušaju Nenada i skaču svi da pričaju sa njega. Da je on meni bio dečko ili neki ljubavni saputnik ili muž, pa da bacim majicu, što bi bacila kad mi je drug. Jesi pokazala Nenad? Šta je problem, brat? A da je bacila, bilo bi bacila. Aha, bacila je prije ovo ono. Zašto bi bacila? Nego vi sad pravite pumpu oko toga. Pumpu. Nisam mi rekao ništa. Ne, meni je neverovatno. Ja opet kažem, s obzirom da je znala da smo u vezi i sve, ja bih bacio tu majicu. A što? Odakle ti to sad? Ovo sad, ovo nije rekao. Ja bih bacio, druže. Evo, sad ćeš. Koja smrda? Ne, nije ona u pravu. Ali zbog čega bi bacila majicu ako mi je on drug? Ti sad, brate, dozvoljavaš da mi svi ovde... Na tu foru... Taj isti drug je rekao da njemu ne smeta da devojka ima dečka. Maja je dobro rekao šta je on rekao. Maja je rekao... Ivana, je li tako rekao? Rekao je, meni ne smeta da moja devojka ima dečka. Ona se smeje na sve to, razumiješ? On se šalio, ja to znam vrlo dobro i Maja je objasnila da je on govorio uvek da mi nismo... Da mi nismo ni bili zajedno, da smo mi bili drugari i to je to. Zašto nisi pokazala Nenadu majicu? Nisam smatrala da je nešto preterano bitno. Pa da, ali ti svaki put kad bude nešto novo, ti kažeš nije to nešto pretvarno bitno. Pa smatram da nije bitno, brate. A ne znam što ti sad reaguješ sad ovako kad nisi reagovao malo. Da ne reagujem, čovječe, kad majci stvarno postoji. Još vidi sliku, druže. Ja sam tebi sinoć rekla da ima. Zamisli. Da postoji majci. Da, ovakva slika. Ja sam ovakvu drugaricu nikad nisam slikao. Ja sam tebi sinoć rekla da... Jesi ti retardiran, brate? Nisam retardiran. Nisi se slikao ovako. Takve gluposti pričate. Nenade, da li ti ova slika izgleda kao prijateljski odnos? Ne izgleda ni prijateljski odnos. Ljudi, sklonite se iznad njih. Ja imam drugarica more napolju. Nemam nijednu ovakvu sliku. Ili si sedi, ili izađi. Ja imam hiljadu slika sa mojim drugarima i drugaricama, najnormalnijim, koji sedimo... E, ja ću sada stvarno početi da nju branim, zato što vi svi skačete u isto vreme. Svi vidimo istu majicu, svima je sve jasno. Gledalci znaju svaki takav intervju. Maja je rekla šta ona misli i tako dalje. Da li Nenad je sa Teodorom u vezi, ne ja, Đedović, Zola ili Mića? Da li ti je normalno da ne znaš da postoji majica? Da li ti je normalna poza na majici? Ili da li ti je normalno što nije bacila majicu? Da majica postoji, to sam znao, a prvi put vidim kako izgleda majica, mislim, stvarno. Kako izgleda majica? Slika, meni ovo stvarno ne liči drugi drugarica da su bili, znači definitivno je nešto postojalo. Zbog čega? I rekao sam ti hiljadu puta da bolje meni da kažeš nego da me lažeš. Ti retardiran, da me lažeš. Ja ti kažem da ja nisam imala ništa sa takim. Ja više to je to. Ja ne znam šta pričate vi. Meni nije jasno. Dobro, ne ljubite se, srzujemo, ne ljubite se na slici, ali... Pa ne znam šta radim na slici ovde, ne kapiram. Ništa, dobro. Pa je runa neko majica drugara ili drugarica? Druže! Sa Miljanom bivšom devojkom, za koje se zna da su vezi. Neće, ne može, druže, ne može. Pa valjda će takivi glasači za Maju da glasaju, a ne za Teodoru. Takivi te kako veza za Zadjal, ti te kako? Ja ne vidim ništa loše u ovome, ja ne vidim da smo bilo šta radili i znam da nismo bili zajedno, tako da tak isto to zna. Tako da to je to, ne znam šta da kažem. Na slici se ne vidi ništa, ne znam šta se vidi. Se ljubim usta s njim, ne razumem. A gdje je druga slika? Ova majica je druga slika. To je isto. To je isto. Ista slika, dugi rukav. Da, isto. A sa dugim... A sve si ti vidio s tom kondiotrijom. Čekaj, i sa dugim rukavima ima. Dobro, ja ne kapiram. Teodora, možda si samo trebala na vreme da mu pokažeš. Meni nije to biti za pitanje. Ivane, meni jako biti, koje majice pravio? Štamparija šalas! Ovdje su svi imali one majice. Humani... Ko je pravio majice? Ona je kaki. Ovdje... A ko je ja bio jeba mater pišao? On je pravio i on mi je dao... A što je ponela ona? A što je ponela? Taki želi to da... Ja ne vidim šta je... Šta je strašno? Taki se ono reklamne zemlje... Ma ne treba taki u marketing pored Maje! A što je ponela? Čekaj, a što je ponela majicu? Evo ovako! Ista je slika dugi rukav. Ovako majica se ožela, nema ni sakih samo sa njom. Zato što je bilo prije realiti, to je cijela priča. Zato što je ona posebna. Oni nazvali njegovu.
Nije on mene nazvao devojkom. Ja kažem jesu. Nije. Da. Nije, evo i Maja kaže da nije. Nemoj da lažeš. Nemoj da lažeš, nije. Evo i Maja kaže da nije. Šta Zala kaže? Ja kažem da je Taki rekao da nema problem da bebica bude sa njegovom djevojkom. To smo rekli i potvrdili. Dobro, to je rekao. Pa s kim je bebica, nije sa ovom. Daj mi, jedite bom. Mali bom. Šta je bio sa kom drugom? Ne, bebica je jedino bio u vezi sa Teodorom. Ovdje je Taki ovdje za svoju djevojku. Konkretno je Taki bio pitan za odnos Teodore i bebice. I rekao je, nema problem da bebica bude sa mojom djevojkom. Ćao, Mićo! A u Bider Zer, ne možeš da odrati. Meni je ovo što mi to voli bebica. Ne možeš proti argumenta. Ovo je propagandni materijal. Mićo, obuci majcu! Obuci je! Može, ako ti daju. Evo ja da upnem ako. Ima ja sada namet. Ako veće majce sa Tupakom, da li kara Tupak možda? Nikako. E, dobro. Pa nije tu da dolazi. To je Photoshop. Dobro, realno, tu su negdje tu paki. Samo Ljupka Stević i Snoop Dogg su real. I šta i ko? Anabela. E, ljudi, okej. Ja vas molim sada da stanete, slušamo Milinin komentar na ovo. Pričat ćete o majci se uveliko priča. Najbitnije je bilo šta Nenad ima da kaže, sad ćemo čuti komentare na ovo. Da li je ovo vama normalno, da li nije? Možda je samo trebalo da kaže. A nije bitno, Miću, ko je napravio? Molim te! Nije bitno što je napravila majicu. Šan! Nije bitno ko je napravio majicu uopšte. To se prvo pričao da je bila, ne interesa me, bila je pre to. Što si donela majicu? Što nisi bacila? Ti si rekao. Što nisi bacila majicu? Što sam drugaru što bi bacila. A dobro. Ti sad misliš da sam ja bila stavila. Ti misliš da sam ja bila stavila. Mićo, jel mogu ja sada nekom drugom da dam reč? Hvala ti puno, izvoli Milena. Na osnovu tvojih odgovora, na osnovu pitanja koje si dolazi. Jezno mi nantana, mora Mićo procedura neka. Nikakvi. Tako je, Milena ovo otvorila oči i prepričala. To je prvo Tamara. Prvo i osnovno. Još kaže, meni sram te bilo. Mene. Da, da. To je realno, druže. Bebice, ona je malo pre rekla, vidi što ovo dozvoljavaš. Sad ovako. Da. Pošto i tekako, bebice, ona priča da ne zna kako da se iščupa iz veze. To je laž. Da ne zna kako da opravda. Ok, ima ljudi, bit će klipova, vidjet će se. Ja bi da bebica bude što kraći mentol ako je moguće. Jesi peta i pašteta. Da. Mićo, ne možemo ovako. No, druže. Mićo, ja te molim opet. Mićo. Pa boli me kura, za koji uticaj, bro. Evo, slušaj Mićo. Ja bi stao iza moje žene. Pravo je. Pravo. Pušite mi kurac! Šta je problem? On nema ta muda, zato će meni se neko pogoditi. Ne. Nije mi smetno kad čak i dole ovde, nije smetno sviđa sa takvim telom, nije ništa, a sad ovo smeta. Bebice, dođi ovdje. Pa Miće nije normalno. Bebice! Miće je skrenuo isto. Bebice, sačekaj Zola Đedoviću, ne vidim bebicu. Jer si se iznervirao? Jesam, pa kako da se ne iznerviram? Šta ti je rekla sada? Nemoj da... Ne, još kaže meni kako te nije sramotno, druže. Mićo, moram da se smiriš. Sad je pitanje programa, ne mene. Još kaže meni kako te nije sramotno. A ja ne čujem ljude oko tebe. Znači, ljudi mi pričaju tri puta iste rečenice. A Mićo, glasan si mnogo. Ajde, prošetaj malo. Okej, dobro. Ajde, dobro. Ajde. Joj, Zola, ajde prestani ti sad. Znači, sada ga ti vraćaš razum, da manje izaš. Bebice! Naravno, čućemo Milenu, ustala je tri puta žena iz sela, jer Miću je poneo gas. Ali dobro, naravno, i to je jasno. Da, ajde da čujemo Nenada prvo, jer tamo si bio i... Ne, sad ona meni kaže... Kaže mi, i ti sad misliš da sam bila... Ja rekao, da, mislim. Zato što pitanja koja su dolazila, odgovore kakva je davala, nikad nije ništa ono... Ja sam sve demantovala i sve... Šta si demantovala? Kaže, ne, on je moj prijatelj. Evo, mogu svi da potvrdim. Stvarno? Ja sam sve demantovala, nemoj da lažeš. Šta? Sve sam demantovala. Jesi te kako? Jesam, sve sam demantovala. Tako da, još... Da, ja joj kažem da, verujem, ona kaže da je sram te bilo.
A sram ga bilo zato što mi je sinać pričala drugačije priče. A prvi put kad su počela ta pitanja, lepo sam je rekao, kaži mi, iako ste bili, kaži mi da znam. Vi kakve veze ima takav slobodan čovjek, ženski lik, bre. Dolaze pitanja. Meni, kunem se u Boga. Ne, ja kažem šta mi je rekao. Meni je ovo takva glupost, on pravi ovu sad sluku, ja sam iskren, Mario. Evo, i znaš šta mi je rekao još? Rekao mi, evo, Mario, da ne bude da ja nešto serem. On mi je tako i rekao, i rekao mi, Bože, ustani, kaži. Strah me, slušaj me, stani malo. Kaže, evo, citiram. E, ako Boža poludi, stanite! Tvrdim, evo, tvrdim, pošto je Maja tu, da ne bude da ja pričam iza leđa, da sam ja pička. Tako je meni rekao, ukoliko se u kući krene neka priča ono, a Maja ne prihvati Teodoru Delić. I ako misli da će Maja nju verbalno, psihički da maltretira ovde, znači da neke stvari ne kaže. On je meni rekao, citira, da je on bio u vezi sa Teodorom Delić. Evo ako, slušaj, Ivana, ovdje se ne polemiše o krompiru ili ovoj čaši, polemiše se o mom ocu. I ovdje se sve radi svesno. Pričam ja. Pričam ja. Pričaj ti. Evo ovako. Ja sam rekao što je Ivana. Vidje ovako, Ivana, mnogo su oni pustili muda ovdje, da im ja objasnim jednu stvar. Znači, oni ne pričaju ovdje o ovoj čaši na stolu, nego pričaju o mom ocu. Povedite računa na koji način izgovarate i uzimate njegovo ime usta. Prva stvar. Druga stvar, ako ja kažem ono što je tako, kada si me ti pitala da ja ne bude da ja unosim neke informacije, dobila sam pitanje. Šta je rečeno? Da, tako je kroz prdnju rekao na način, meni ne smeta kada moja devojka ima dečka, kroz šalu. Znači, nikada nije rekao ružnu reč, nemoj da plačeš, Teodora. Mene, to, brate, on sad igra reality, ja znam šta radi, brate. Kako reality, Teodora? Zato što glumi, bre! Smiri se, dođi. Glumi! Smiri se, sad glumi. On glumi sad! Zato što mi je sinoć rekao drugačije! Sluša mi se obreći. Što reagoj na slici, šta radim na slici? Ne, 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 pičko! Ovo je pičkasto ponašanje! Ovo je pičkasto ponašanje! Šta mislim da se namjerno sad pravi žrtva? Je Maja rekla! Evo, Majo! Majo! Jesi ti sad rekla da je, šta je rekao? Da je rekao kroz prdnju? Da je rekao da nismo bili zajedno? Tako je! I šta je problem? Kroz prdnju je rekao! Misliš da sam bila s njim, jel misliš? Ivana! Evo i dalje mislim! Sad kada vide da je devojci teško, pa je gazda to su po meni ološi, nemoj da mi se obraćaju. Znači, ja sam tebi rekla, to je moj otac, to je moj otac, ne zanima me, ti kao neko ko je prijatelj. Ali on mi je rekao da kažem, on mi je rekao, šta si ti ljutiš na mene? Evo, ja kažem šta mi je rekao, šta si ti ljutiš na mene? Druži se s Teodorom i sa svima, ako miš da ste oni već prijatelji od mene. Vi niste moji prijatelji. Ali Smajo, ali tak je deo ovo do jednu ruku. Tako je, tako je, tako je. E, ja sam rekao šta hoću i ne zanima me ništa. Čim je dovezo Taki, znaju da će bude deo cijelo. Tako, čim je Taki dovezo, znaju da će biti cijelo deo. Nema veze, ali to je moj otac, šta koga boli kurac, ne razumem. Šta li nosi, pričaju?